se namestim. Ok, spremna sam. Ćao svima! Danas sam pripremila video o svojim potrošenim proizvodima. Kao što znate, ovaj video nisam snimala mesecima. Naravno, link do posljednjeg videa koji sam snimala na ovu temu će biti dole u opisu i verovatno ovdje negdje na ekranu, tako da možete direktno da otvorite taj video da pogledate. Nakupili su se proizvodi, vi ne možete da zamislite. Sad ću baš da vam pokažem ona ogromna Sephorina kesa, praznična, ja mislim da je puna potrošenih proizvoda, ona verovatno, ja mislim da nikada u životu nisam doživjela veći uspeh. Ja inače, izvinite sad zbog šuškanja, ja inače ne volim da gledam, volim da gledam MTS naravno, ali ne volim da gledam kada neko dopusti da mu se nakupi toliko potrošenih proizvoda pa da video traje pola sata. Nekako, ja sam spremna da gledam video od pola sata samo isključivo ukoliko je tutorial u pitanju ili Q&A. Tako da nekako MTS da gledam toliko dugo ne volim. Ali dobro, to je stvar naravno ličnog ukusa. Počet ću ne nekim specijalnim redom naravno. Da, inače, ukoliko ste novi na mom kanalu, ćao, ja sam Ema, drago mi je, subscribeujte se. Malo nam fali do 15.000, za 15.000 pravim giveaway, naravno, tako da imajte to u vidu. Prva stvar koju vidim ovdje, pa ćemo s njom i da počnemo, sad snimam telefonom, ne znam da li on automatski fokusira. Ne vidim. Ovo je Schwarzkopf Gliss Total Repair. Moram da kažem, generalno meni ova maska bila odlična i kada uzmemo sve ukupno, moj sveopšti utisak da kažemo o njihovim maskama, meni su sve maske odlične. Ja ni jednu njihovu masku nisam probala i da kažem da nisam zadovoljna. Tako da šta oni stavljaju tu, ja ne znam, ali ja imam onako, da kažemo, delimično oštećenu kosu i farbanu, tako da, eto, za takve tipove kose, za ove maske mogu da garantujem da će da odrade posao. Sljedeća stvar, joj, ovo sam jako dugo imala, ovo mi je Slađa kupila, šampon sam verovatno ranije potrošila, ovo je regenerator, Avonov Nature Secrets for dry and damaged hair, wheat and coconut, kako god. U svakom slučaju, bio je okej balzam za kosu, ali zaista ništa specijalno, probala sam i bolje, ali bio je okej, da kažemo. Njega mi je Slađa kupila da li za prošlu novu godinu ili prošli rođendan, ne znam, jako dugo sam ga koristila, zato što ja tako kao hrčak skupljam 50 različitih proizvoda i onda naravno ne mogu da potrošim. Ovo je stvar o kojoj sam pričala non stop prošlog leta, ukoliko se sećate, i kako mi je retardirana ova ruka stoji, zato što držim u kesu da ne padne. Evo, ovako ćemo. Znači, Balein ovaj sprej za lice, on je odličan kada dođe leto. Ono što se meni ne dopada, naravno nisu ni oni glupi, ne možete da odvrnete ovo, ja sam htjela da sipam svoju vodu pa da ne moram stalno ovo da kupujem. Tako da zvuči kao da je nešto ostalo, ali ništa ne izlazi kada prskate, tako da ovo je prosto ovo nije termalna voda, ovo je najobičnija voda za osvežavanje lica. Tako da eto, to nam je sljedeća stvar. Zatim, nakon toga, joj, ja ne znam kako ovo dospelo ovde, ovo su Lilijeve, ne vata, nego, znate na šta mislim, tuferi. Ja inače ne stavljam vlažne maramice, ne stavljam tufere, ne stavljam tako neke stvari nikada u MTS, zato što to prosto podrazumeva se da trošim, nije zanimljivo. Zatim, sljedeća stvar koja uopšte nije potrošena, ali ja zaista ne mogu više, ovo je odvratno, ovo je najgora, ovo je neki Atlantik, ja ne znam, evo pogledajte šta je ovo, ja goru stvar, to bi trebalo da je peeling. To se tako, onako na koži, na prvi dodir deluje zanimljivo, kao da ću raditi nešto, ali u suštini kada vi to stavite na kožu, on se tako nekako u dodiru s vodom razvodnji, uglavnom ni P od peelinga ne uradi, tako da ja ne mogu više. Zaista imam ga jedno 6 mjeseci sigurno, ako ne i više, i trudila sam se, zaista sam se trudila da ga potrošim kako god znam imam, ali ne mogu više. Zatim, kao što sam već pomenula, Schwarzkopfovi šamponi mi odgovaraju generalno kao i njihove maske, tako da mogu slobodno reći da mi je to omiljeni brend kada se radi o stvarima za kosu. U principu mislim na šampone i maske. Ne znam da li Schwarzkopf ima regenerator, nisam koristila njihove regeneratore, samo šampone i maske i stvarno odličan i sad koristim neki njihov plavi Gliss isto za, mislim da je ono za sjaj kose, on mi je isto odličan, tako da stvarno generalno baš sam zadovoljna, generalno, znači ne mogu da verujem dokle više. Sljedeća stvar, ovo sam na jedvite jade potrošila, bilo mi je okej na početku i nekako kako je vreme prolazilo, sve mi se manje dopadalo. U pitanju je Baleinov mleko za čišćenje lice, skidanje šminke i tako toga. Stvarno kažem, kao da je nekako promenio, kao da se promenio vremenom. Iako mu je tekstura ista, iako mu je miris ostao isti, znači nije se on pokvario, ali zaista mi je bilo na kraju baš teško da ga trošim u svakom mogućem smislu. Zatim, sljedeća stvar koja nije potrošena bacam. Ovo ću da sačuvam da ide u hejtove godine, ove 2016. kada budem snimala. Nadam se ću zapamtiti. Ako ne, onda ću zapamtiti koji je proizvod. Dobro, da, bilo bi glupo da ga čuvam još. Da,
zapamtit ću koji je proizvod pa ću ga staviti, dobro i vi zapamtite. Ovo je Aphrodite Young and Pure kolekcija, izvinite, nos mi je začepljen. 3 u 1, neko sredstvo kao za umivanje plus maska, kao što ima Garnier, samo što je Garnierovo odlično. Ovo je, ljudi moji, ovo je tako odvratno. Ovo je jedan od najboljih proizvoda koji sam ja u životu probala. Znači, žao mi je ako neko ko je ovo probao i voli gleda sad ovaj video, žao mi je što ja ovako zvučim, ali ja ne znam kako bi ovo ikako mogla da se iskoristi. Ovo je, kad se nanosi na kožu, vlažnu kožu naravno, još i nekako, ali kad vi njega isperete, vi imate onaj šugavi osjećaj kao da je nešto na vašem licu prljavo i kao da morate to da isperete. Znači, morate da uzmete drugi proizvod da biste ispravili u stvari ovo sa lica. Mislim, ko ima vremena za to, tako da ovo bacam ima više od pola, zaista ne želim čak ni da pokušam da ga dam nekoj drugarici zato što znam koliko je loš. Tako da, ne. Balein Oil Repair, mislim, pošto imam i šampun i regenerator ovde, ne znam da li je ovo, a sve piše na nemačkom ako se ne varam. Mislim da je ovo regenerator. Da, jeste, ovo je regenerator, imam i šampon. Više mi se svideo regenerator od šampona. Ne, šampon i dalje koristim, da. Više mi se svideo regenerator od šampona, ali je i šampon odličan, tako da, topla preporuka za ovo. Zatim Noreva kremica, sjećate da sam kupila Noreva set u kom su bile kremica i gel za lice. Gel za lice imam još pola, kremicu sam potrošila. Ja sam ovo kupila po preporuci Nataše Grabiljević, bile smo stvarno zajedno u tom trenutku kada mi je ona preporučila da kupim. Ja ne znam, ja znam da je ovo njoj spaslo lice, meni ovo nije uradilo ništa. Meni običan Pantenol bolje odradi posao od ovoga, smiri mi lice, meni ovo zaista, meni je žao, ali ovo mi ništa nije uradilo. 2 i nešto hiljade su koštali kremica i losion, tako da losion je okej, ali ne znam, stvarno, baš, kažem vam, eto, o tome se radi kada kažem da neki proizvod koji funkcioniše za mene ne mora da znači da će funkcionisati za vas i obrnuto, zato što, eto, na primjer, Nataša non stop priča o tom proizvodu koji je njoj spasao lice. Zatim sledeće, Balein, ovo je Cool and Crisp Fresh, jesam ja rekla Balein, Batisto, nije ni bitno, šampon za suvo pranje kose, ja bez ovoga ne mogu da živim, nije bitno da li je Batistov, da li je Balein, da li je šta god da je, odlično je. Zatim imamo 2 stvari, sad jednom rukom držim kesu, ne znam kako ću ovom da vam pokažem. Iz ove Baleine More Blonde linije su jedan i drugi proizvod, znači imamo šampon i regenerator. Ja kad sam ovo pokazala u haul videu, meni je par devojaka poslao poruku, to će ti jako isušiti kosu, nemoj to da koristiš. Onda sam se ja videla s mojom drugaricom Jelenom i ona mi je isto to rekla, kaže, videla sam u tvom videu da si kupila te šampone, kaže, nemoj to da koristiš. I ja na početku nisam to primetila, znači u početku sam više koristila regenerator nego sam šampon i nisam primetila da je to toliko strašno, zato što sam, kažem vam, koristila drugi šampon, ovaj regenerator i onda to nekako deluje, nekako. Ali kad sam počela da koristim njih dvoje zajedno, ljudi moji, vama kosa bude kao slama. Ovo je, ja obožavam Baleine proizvode za kosu. Pristupačni, a odlični, znate i sami da sam o 1000 različitih proizvoda pričala, ali ovo zaobiđite u širokom luku, moja topla preporuka. Znači, ovo je užasno, ovo je stvarno užasno. Bože. Zatim, kad smo već kod Balea, imamo ovaj šampon za kosu. Ja inače više volim šampone iz one linije kada su u tubici njihove. Ovaj je bio okej, zaista ništa specijalno, miris je bio prelep. Zatim, ovdje imamo svašta nešto. Imamo jedan od mojih omiljenih ikada gelova za tuširanje. Ovo je sa pistaćima, Aphroditian. Ja ne znam, ovo je savršenstvo. Bukvalno onako kremast je, nije gelast, nego kremast gel za tuširanje. Ne znam šta mi bi što sam zabola. Odličan je. Ne radi se samo o tome što je miris fantastičan i dođe vam da strpate sve u usta i pojedete, nego jednostavno sama tekstura. Imate utisak da ste čisti, na primjer, kada se okupate sa njim. Kao što sam u prošlom videu rekla, s obzirom da snimam telefonom i ne mogu ništa sjećam, osjećam veću napetost, veća tenzija je i onda zato umem da odvalim nešto što inače ne bih. Batiste, ovo je original, naravno, kažem vam, to se uvek nalazi u mojim emptisima. Zatim sljedeća stvar jeste ovaj body scrub, znači peeling za telo. Ovaj je odličan, ja sam u naletu kupila ovaj i zeleni. Zeleni mi se ne dopada, zašto nije dovoljno jak. Ovaj je baš jak, tako da ljudi sa suvom kožom ja vam ne bih preporučila da ovo kupujete. Meni je zaista odličan.
Zatim sljedeća stvar, Ebelin, onaj sunđerčić u koji gurnete prsti, onda vam on skida lak s noktiju. Ovo je odlična stvar, odlična zamisao, ali ovo je meni jako kratko trajalo. Nekako, koliko god ja dosipam, ne radi se o tome da je on postao suv ili tako nešto, zato što vi kad on postane suv, uvek možete da dodate svoj aceton unutra, nego se radi o tome da se moja boja, šljokice, sve se to izmešalo. Meni ovo zaista nije trajalo nekih 2 meseca, a ja ne lakiram nokte toliko često, zato što ja kad nalakiram nokte, meni nokti budu mirni 7 do 10 dana. Tako da nisam toliko oduševljena kao što su moje koleginice sa YouTube-a. Ovdje nam je ostala većinom šminka, u stvari imamo još ovo. Ne, imamo još 2 stvari, okej. Ovo je Biotenov mleko za, kao, ne mogu da kažem gel za čišćenje lica, zato što nije u formi gela, nego kao neko mleko. Ovo je fantastična stvar, ovo je za osetljivu kožu i suvu, ja mislim, da. Ali meni je ovo kao nekome koji ima masnu kožu, odlično bilo, zaista. Generalno prijaju Biotenovi proizvodi kada su, ne znam, kada je nega lice u pitanju. Ovo je Salvador Dali, ja mislim, parfem, nisam sigurna, ne mogu pročitati šta ovdje piše, ovo je baš davno potrošeno, ne znam šta će ovdje, kako se pronašlo ovdje, za malo da ljusne dole. Zatim imamo Balejnu penicu za lice, vi znate koliko ja volim onu L'Orealovu, pa sam samim tim žela da probam ovu Balejnu. Skroz je okej penica za lice, ali mi je L'Orealova mnogo bolja. Dođi, Astra! Ne znam šta se dešava sa tim psom. Zatim imamo ovaj Dove stick koji sam, to jest nije stick, on je rolon. Kupila sam ga samo zbog pakovanja, nije ništa specijalno, mada ja generalno i nemam problem sa znojenjem, tako da šta god da meni date u tom smislu od dezodorana sa meni će biti okej. Tako da ja u suštini gledam kada su dezodoranci u pitanju samo da imaju prijatan miris i to je to. Zatim imamo Aurine trepavice Slightly Nightly. Trepavice sama nemam pojma da je ovdje mi je kutija. Ovo je broj 10, one su onako malo dramatičnije. Mislim da su ovo one, imaju Aura ima jedne trepavice koje me izuzetno podsjećaju na Demi Wispis, ali naravno Aurine su jeftinije nego trepavice koje možete naći u Aleksandru. Mislim da su to ove, nisam sigurna. Mislim da su to te. Imamo još jedne trepavice, Velvet Eye, petica, ovo su prelepe trepavice, onako kao dnevna varijanta. Jako je tanka ta dlaka na trepavici, pojedinačna, ali jako su duge. Pa sad, ko šta volim nek izvoli, meni je to bilo fenomenalno. Joj bože, evo ih delići mog Rimmel Stay Matte pudera, užas. Rimmel Stay Matte puder, 001 transparent, kao što možete vidjeti on nije u potpunosti potrošen, ali ja nikada ne trošim proizvod do samog kraja, zato što jednostavno nemam živaca da gulim ovdje, jednostavno ću otići kupiti novi. U ovom slučaju sam kupila onaj Essence-ov, i mogu da vam kažem razlika između Essence-ovog, onog matte pudera i ovog Rimmelovog, je što Rimmelov mnogo duže traje. Imajte to na umu. Jer ja Essence-ov nemam ni 2 meseca, on je meni već do pola potrošen. Zatim sljedeća stvar koja je meni užasno mnogo pomogla sa uboljicama jeste ova krema koju možete pronaći u Liliju, znači veoma zdrava krema, ovo košta 200 dinara. Ne mogu da garantujem za vas, ali meni je ovo spaslo život. Sad je stvarno ostala samo šminka, ukoliko vam je četkica šminka. Imamo Blushovu 32, ne bacam je zato što je izgrižena od strane Astre, jer se to desilo na samom početku kada sam je tek kupila. Bacam je zbog toga zato što je krenulo da se linja, što nije ni čudo zato što ja ovu četkicu zaista imam preko 3 godine. Ovo je bila prva četkica koju sam ja u životu kupila za šminkanje, tako da vam je samim tim sve jasno. Sad sam na sajmu kupila novu, tako da, eto. Imamo 2 maskare koje ja uvek koristim kada je Essence u pitanju. Extreme Volume i Crazy Extreme Volume, jel tako? Tako je. Ja više volim ovu, mnogo više volim ovu. Ova nije loša, daleko od toga, ali ova je zaista moj favorit. Tako da, izvinite sad što lupam, zato što bacam na krevet i onda, naravno da ne mogu da biram gdje će nešto da padne. Sada, ovo je jedan od, recimo da bi ovo ušlo u top 5 pudera kada je moj neki lični odabir u pitanju. Znači ovo je Infallible, 24 sata, ovo je zaista fantastičan puder za ljude koji imaju normalnu masnu kožu, ne znam baš koliko bi funkcionisao s ljudima sa suvom kožom, ne bih baš se zezala.
Izuzetno jaka pokrivna moć, čak i ukoliko ga nanesete beauty blenderom, ali to je ono što meni dok sam imala probleme na licu. Mislim, nisu mi problemi još uvek potpunosti nestali, ali mnogo je bolja situacija, tako da zato sam ga i potrošila jer sam ga nenormalno mnogo koristila. Moje je u nijansi 200, kada budem uzimala novi uzet ću malo svetliji. Tako da, eto, to je to. Zaista sve moje preporuke za taj puder. Isto kao i za ovaj Liquid Ink Eyeliner Essence-ov. Sada, ono što ja moram da vam kažem kada je u pitanju kupovina ovog eyelinera jeste da obavezno uzmete ovaj koji je vodootporan, zato što ja ne mogu da garantujem, znam da oni imaju varijacije na temu u smislu da imaju ovaj vodootporan i onaj koji iz iste kolekcije isto izgleda, ali nije vodootporan, ja za njega ne mogu da garantujem, znači da li će da stoji, da li šta će da radi, ali ovaj stoji, ljudi moji, ceo dan ne mrda, ovo je jedan od najboljih. On meni duže stoji na očima nego što mi stoji onaj L'Orealov u teglici, u gel eyeliner, koji je takođe odličan, tako da ovo je najbolji eyeliner koji sam ja u životu probala, ima onu klasičnu četkicu, tako da to nije baš najlakši način da se nanese eyeliner, mislim pomoću te četkice ako mene pitate, nije baš precizna, ali sam eyeliner vredi toga da se malo pomučite oko samog oblika. Zatim sledeća stvar jeste ovaj Miss Sporty korektor, mislim da je ovo najsvetlija nijansa, ne piše mi ovde nijansa, ali znam da imaju dve nijanse, tipa ovo je svetlija. Ovo je odličan korektor za te pare, s obzirom da je 200 i nešto, oko 300 dinara, ovo je zaista super korektor. Zatim sledeća stvar koju ću morati da kupim novu jeste Alverde gel za obrve, ovo je u nijansi Blonde 01, znači odličan gel za obrve, zaista onako lepo ih fiksira, ali ih u isto vreme ne zacementira, tako da zaista i da dosta boje, baš je onako pigmentovan. Zatim sledeća stvar imamo Unique One, ovo je onaj tretman za kosu, ovo je meni fantastično, tako da ću morati da kupim full size ovog proizvoda. Znam da ovo nije baš najjeftinija stvar na svetu, ali preživeću zato što mi zaista primetila sam razliku kada koristim ovaj proizvod i kada ne koristim. I poslednja stvar, znači nemamo više ovde ništa, poslednja stvar jeste iz ove Essence-ove limitirane kolekcije parfemčić, ja imam još jedan, tako da njega sada koristim, generalno. Da kažem da imam sve ukupno 4 ova parfema Essence-ove, ja sam njima jako zadovoljna. Nisu oni uopšte dugotrajni, da me ne shvatite pogrešno, nisu, nešto ću da ljusne. Nisu dugotrajni, ali mi se mirisi jako sviđaju, zato što imaju onako baš različite od nekih noćnih varijanti do nekih onako baš dnevnih, prolećno, letnje, zimsko. Svaki put kad imaju neku limitiranu kolekciju koja sadrži parfem, ja taj parfem kupim. Oni nikada nemaju testere za te parfeme, koliko sam ja do sada, pa da, nemaju. Koliko sam ja do sada primetila, parfemi onako budu upakovani u kutiji, pa moliš se Bogu šta ti Bog da pri samoj kupovini, da li će ti se vidjeti ili neće, tako da, eto, mnogo sam ja plampala, ali nadam se da sam vam dala koliko toliko ideju o tome šta da kupite odavde, šta da ne kupite, šta da zaobiđete, tako da, eto, ja se nadam da vam se ovaj video svidao. Nadam se da nećete obraćati pažnju na moju kosu, pošto sam ja bila na bazenu, došla sam, oprala sam i samo se me vezala, još uvek je vlažna, jer obično kada operem kosu i kada je onako još uvek vlažna, onda vi mislite da je masna, ali da, tek je oprana. U svakom slučaju, eto, to je to, ja vas ljubim i vidimo se u sledećem videu, a možete u komentarima da mi pišete šta biste voljeli da bude sledeći video, ali da uzmete u obzir da ne mogu da ga sečem, znači neka priča o nečemu, da li biste želeli da čujete moje mišljenje na neku određenu temu, nešto tog tipa. Tako da, eto, ljubim vas, sad stvarno idem